konačno smo dobili ovaj spisak ljudi sa imenima, prezimenima i ono što je najbitnije sa bankom i sa brojem računa i bit će im uplaćeno po 5.000 dinara. Ja mislim da je možda je čak i krenulo sa tom isplatom. E pa to je lepa vesta za te divne ljude koji su... Ali posle koliko vremena? Oni mora, ali mora da kažem nešto, znači i oni su krivi. Verujte mi, preko 6 meseci je trebalo... Da stigne spisak sad. Dobijem spisak sa... potpunim podacima. Dobili smo spisak sa imenima ljudi, ali kaže, mi nemamo telefone, pa kako, pa nađemo nekoga iz sela da ih nađe. Opet ne može grad, nego će direktno uplaćivati regionalna privredna komora.